Ako imate psa koji se boji vatrometa, ali imate štene koji želite da pripremite da se ne boji vatrometa, ovo je definitivno video za vas. Sve što treba da uradite jeste da odete na YouTube i pronađite ovaj video na kojem možete čuti vatromet, koji posle možete da pustite na vaš TV uređaj ili mobilni uređaj povezan sa Bluetooth zvučnikom i u početku neka to bude toliko glasno da pas može taj zvuk tek toliko da čuje, ali ne baš i preglasno da bi pas mogao da se uplaši od tog I zvuka. dok se čuje zvuk vatrometa u pozadini, pokušajte se igrati sa vašim psom bilo kakvih igrica, igrati se sa najomiljenijom igračkom vašeg psa, ili raditi neki trening sa njim u vašem prostoru, kući ili bilo gdje da se nalazite. I nemojte zaboraviti sve to nagraditi dobrim poslasticama koje vaš pas voli. Koristite ovaj zvuk kada primijetite da je vaš pas potpuno miran ili mu je pažnju uzela neka od njegovih igračaka. Čitav proces pokušajte da ponavljate 2 puta u toku dana, tako što ćete postepeno pojačavati zvuk vatrometa, ne bi li se vaš pas postepeno počeo da navikava na sve to. Nadam se da će ovaj video barem malo pomoći vama i vašem psu. Ako se slažete sa mnom, podijelite ovaj video sa vašim prijateljima.